Upustvo za mršavljanje. Iskreno, bez proseravanja, bez trikova, bez gluposti, samo istina. Ja kao osoba koja se mučila sa mršavljanjem već skoro 5 godina, konačno sam smršao i nestajem ovde, smršat ću još. Inače mi je bio plan da snimim ovaj video kad smršam skroz, kad imam pločice, kad budem skroz nakon kao maneken, ali dobijam takve komentari i poruke, znači ono, samo želim da snimim ovaj video da ono, ljudima objasnim. Znači ne, neko mi je komentarisao da u prva 3 meseca mršavljenja i treninga ti gubiš samo vodu. Jeste li spremni da saznate tajnu istinu? Jedite manje. To je to. Kraj videa. Što je najgore, ono, to je to, ali opet ima toliko toga da se doda. Kako ovaj video bude postepeno napredovao, to ću ja davati komplikovanije i specifičnije savete za mršavljenje. Usput ćete saznati i moje putovanje, kako sam ja uspeo da smršam, gde sam negde zapinjao i tako te stvari. Naravno, ja nisam specijalista, nisam doktor. Ovo su neki savete koji su meni pomogli, a siguran sam da će i vama pomoći. Naravno, ako niste punoletni, razgovarajte sa svojim roditeljima i zajedno napravite plan za mršavljenje. Mršavljenje nije laka stvar. Ja prvi znam, ono, totalno vas razumem, hrana je toliko ukusna i sve je lakše kupiti dobru hranu. Ja sam prvi lik koji je snimio toliko klipova o hrani i o krkanju. Ali šta da vam kažem, moramo se uozbiljimo, u pitanju je naše zdravlje, nema alternative. To je nešto što mora da se uradi. Hajde da počnemo. Malo ću možda gledati tu sa strane, jer sam napisao sebi skript da ne zaboravim neke stvari. Ovo već više danas miše moje video. Tako da prva stvar, idemo sa onim jednostavnijim savjetima. Pokušaj da jedeš manje. Isplaniraj obrok unapred i ostatak hrane stavi u frižider. Nemoj da ostaješ hranu ispred sebe, uvijek ćeš uzeti još malo. Pokušaj da smanjiš sokove i energetska pića. Ne kažem da ne smeš nikad sad da piješ sokove, ali smanji. Voda je i dalje najbolja tečnost koju možete da unesete. Ako uživate u sokovima, možete preći na neku zero varijantu koja će vam olakšati taj prelaz. Zero kao ono bez šećera. Grickalice i slatkiši. Znači, ne kažem da ne možete jesti, samo smanjite unos tih stvari. Na sve to ubacite barem pola sata do sat vremena šetanja dnevno. Ne na kao ono obično da se šetkate, nego bar 10-20% brže nego što biste inače šetali. Čisto da vam se malo podigne puls. I to je bio prvi nivo savjeta za mršavljenje. Ako ispratite ove stvari, već ćete vidjeti neku promjenu na sebi i sigurno ćete živjeti zdravi život. Ajmo sad na sljedeći nivo. Vi mršavite ako potrošite više energije dnevno nego što unesete. Energija se meri u kalorijama. Oh my god, brojanje kalorija. Znam da to u početku može biti malo strašno, ali nije toliko komplikovano. Međutim je najefektivnije. Svi proizvodi moraju da navedu koliko imaju kalorija u sebi. A ako kupite neke obične proizvode kao što su jaja ili meso, to se možete naći na internetu koliko ima kalorija. To mi je jednostavna matematika. Nema pametovanja. Ovdje sam ja napravio grešku, ima razlike recimo koliko ima kalorija pečena piletina i sirova piletina. Ja sam kupao sirovu piletinu, a računao sam kao da ima kalorije kao pečena piletina. Tako da kad gledate proizvode, uvijek gledajte sirove, jer vi kupujete uglavnom sirove. A ako kupite pečeno, onda računajte pečene kalorije, znači ima razlike. Možda se pitate, kako da ja znam koliko ja trošim kalorija dnevno? Kako mogu da ispratim to? Ti si već mrša, ti nije šta slušaš. Ma beži bre iz klipa. Koliko trošimo kalorija? Ima jedan sajt, stavit ću ga u opis. Calorie Calculator, znači nešto obično total, koji vam izračuna potrošnju kalorija. Ovo je sve otprilike, ali bitno da imate neku ideju u glavi. Naravno, što ste sitniji, to ćete trošiti manje kalorija. Što ste krupniji, to ćete, i ako trenirate, to ćete trošiti više kalorija. To su sve ovdje unosi. Evo sad ja imam 28 godina, muškarac sam, 2 metra sam visok, imam 122 kg trenutno. Stavit ćemo da ne treniram uopšte, znači o, tu activity level ćemo staviti da se ne krećem. I tu dobijamo neke rezultate. Ako želim da održim ovu kilažu, trebam da unosim 2800 kalorija dnevno. Ako želim da ekstremno smršam, onda unosim 1800 kalorija. Doktori i ovako ti specijalisti preporučuju da se smanji do 20% unos kalorija, što je evo 2300 kalorija. I onda bi ja gubio 0,5 kg nedeljno. Znači ovaj kalkulator u suštini za obične ljude kao što sam ja i verovatno i vi. Ako ste vi sad neki sportista i imate 120 kg, od toga su većina mišići, ovaj kalkulator možda neće biti najtačniji za vas, ali ako imate toliko mišića, vjerojatno ste neki profesionalni sportista, vi vjerojatno i znate šta radite. Ovo je za nas, obične ljude. Znači sada imamo neku otprilike ideju koliko kalorija trebam da unesem dnevno. Najbolje da sebi isplanirate ishranu napred i uvek gledate da ste negde oko tog cilja. U ovom delu sam ja imao najviše problema. Ja bi izračunao sebi koliko kalorija ima taj pirinač i ja bi tačno bilo meso i povrće. Sebi ja to lijepo izračunao, 2-3 dana ja sebi spremam, jedem, sve super. Peti dan odustanem, nakrkam se ko budala, ne gledam šta jedem i vrati se samo na staro. Znači ja imam problem sa samom kontrolom. Ali evo, smršao sam.
našao sam rešenje. Ja sam se odlučio da jedem hranu iz cateringa. Znači ja sad kad bi jeo tu hranu svaki dan, čak i da ne treniram, za nedelju dana bi izgubio kilogram masti. To se desilo. Pogledajte stari snimak mene i pogledajte kako sada izgledam. Često dobijam i poruke i komentare, ej, si će konačno se smršao, vidimo razliku. Ako vama to ne odgovara, vi mislite da možete napraviti bolju hranu, mada teško je. Možete i sami sebi da spremate hranu. Meni je ovo mnogo jednostavnije, zdravije i ne gubim vreme, a ono najbitnije, rešio sam taj problem sa samokontrolom. Znam da samo jedem ovu hranu i ja više ne razmišljam o hrani. Što mi dođe, ja to pojedem i čao. Znači, ako izračunate vašu potrošnju, smanjite za 20%, mršavit ćete. E sad idemo na onaj zadnji nivo mršavljenja. Onaj najkomplikovaniji. Realno sve ovo što sam prethodno pričao vam je dovoljno da smršate, ne treba ništa više od toga. Imate brdo opcije za dijete i za ishrane. I ja verujem da će ispod u komentarima biti 200 načina da će ljudi opisivati kako su oni smršali. I ti možeš smršati na 200 načina, ali ne možeš smršati ako uneseš više kalorija nego što potrošiš. Možda postoji neki ekstremni slučaj da neko ima neki poremećaj sa, ne znam, hormonima i tako tim stvarima, ali za nas 99% ljudi to je činjenica. Sada, kako ja specifično mršavim i koji je moj plan za svaki dan? Imam lepe vesti za sve nas debele ljude. Što si krupniji, to ćeš brže da skidaš masti. Imam loše vesti za ove malo mršavije ljude koji imaju hoće skinuti još samo par kilograma masti. Nije isto skinuti 1 kilogram masti ako si krupna osoba i ako si mršava osoba. A najtužnija vest od svega je to da li si krupan, da li si mršav, svi se jednako gojimo. Dario od 90 kg i Dario od 130 kg isto može da dobije 1 kg viška. Ja ovako kao osoba sam malo ekstreman i volim da radim stvari 100% ili da ih ne radim uopšte. I ove godine mi je bio cilj, mislim prošle godine, ali ove godine stvarno mi je bio cilj da smršam. Odlučio sam i to bude ono na prvo mesto. Inače sam htio da vidim rezultate što brže mogu. Bacio sam se na istraživanje da saznam koliko najviše masti mogu da skinem u jednom danu. Znači ne kilograma. Ne ono da izgubim vodu ili mišiće, nego baš masti. Mislim, jer ti realno možda treniraš kao idiot i smršat ćeš puno, ali ćeš izgubiti i mišiće. A znate da ja ne mogu da živim bez svojih mišića. Glavno, našao sam na kraju koja je to brojka koliko masti mogu da skinem maksimalno dnevno. Ono, spremite se za malo matematike, nije komplikovano, ali ono, matematika je. Ako izmeriš svoj procenat masti, stavit ću neke tutoriale u opisu da vidite kako se meri koliko imate procenata masti na sebi. Ja sam izračunao i imam negde oko 29% procenata masti, to je nekih 35 kg masti imam na sebi. Ovo sad nije 100% tačno merenje, ali dobro je da imate neku okvirnu ideju, da znate sa čime radite. I gledam tako neke slike ljudi, ličim na osobu sa slike od ta od 30% masti. A sada ide uputstvo od doktora, stavit ću njegov video isto u opisu. Znači, uradili su istraživanje gde su saznali da maksimalno dnevno, znači dnevno možeš da izvučeš 69 kalorija po kilogramu masti. Znači 69,3 kalorija po kilogramu masti dnevno. Ti da bi izbacio svog tela 1 kg masti, možda budeš u deficitu 7700 kalorija. Znači toliko energije možeš da izgubiš. Ja mojih 35 kg masti kad pomnožim sa 69 kalorija koliko mogu da potrošim dnevno iz tih kilograma, dobijem 2425 kalorija. Znači ja toliko mogu biti maksimalno dnevno u deficitu. Mislim, ja mogu biti više od toga u deficitu, ali ću izgubiti mišiće. A to mi nije cilj. Sad kad tih 2425 kalorija podelim sa 7700, znači koliko je 1 kg masti, dolazim do toga da mogu da potrošim dnevno 0,3 kg masti. Znači to je maksimalno. To je nedeljno 2,2 kg i naravno što budem bio mršaviji, taj broj će se smanjivati. To je ono što sam spominjao, znači ako ste vi sitnija osoba, recimo da imate 15% masti, nek bude to da imate recimo 100 kg, to bi bilo nekde oko 15 kg masti. I kad se izračuna, vi dnevno možete budete samo 1000 kalorija u deficitu. Preko toga gubite mišiće. A recimo ako ste još sitnija osoba kao Goca, taj deficit je još manji. Znači u mom slučaju ja trebam da budem oko 2500 kalorija u deficitu dnevno. Ja sam spominjao da dnevno unosim 1800 kalorija kad jedem Dr. Feelgood Catering. Moje telo samo od sebe potroši 2800 kalorija, što smo izračunali malo pre onom kalkulatoru. I tu sam ja onda negde na 1000 kalorija deficita. Znači moram da istreniram još 1500 da bi dostigao taj maksimum od 2500 kalorija. Ok, ovo je bilo malo komplikovano, ali to je najefektivniji način da skinete masti. Normalno ljudi, nemojte biti ono ekstremni da ja sad unesem 300 kalorija dnevno. Znači morate donesti neku osnovu kalorija, znači 1200 kalorija je sasvim dovoljno za odraslu osobu. A što tiče gubljenja kalorija, onaj sajt vam je dobar da izračunate od prilike, ali ako hoćete da budete ultra specifični, možete uzeti ovako neki sportski sat. Ja sam snimao review za Samsungov sat u nekim od prošlih videa, ali generalno svi brendovi imaju neku svoju verziju sata. Kucaš Activity, tenis ili
živi. Fudbal, basket i onda odeš treniraš ili teretana, šta god, razumeš? I on ti izračuna. Ti uneseš kad si počeo i klikneš kad završiš i on ti izračuna koliko si potrošio kalorija. I znači ono što spominjao, ovo je stvarno ekstremno i nije lako održivo. U zadnjih 22 dana, trećinu dana sam failovao. Znači ono uspem 10 dana pa failujem, ne znam, 4 pa onda opet 10 i tako, razumete. Ali failujem u smislu da ne uspijem da potrošim 2500 kalorija, nego potrošim 2000 ili 1500. Što i dalje je dobro, ja sam i dalje u minusu i dalje sam u deficitu. I na kraju sviđa mi se to što napredujem i u teretani, a gubim samo masti. Znači, to bilo ljudi neko moje upustvo. Ako budem našao neke načine za mršavljanje, ja ću snimiti neki sljedeći video. Nadam se da sam vas malo inspirisao, dao vam neko malo upustvo. Šaljite mi poruke, pišite mi komentare, hajde da podržavamo jedni drugi u ovoj transformaciji. Ja ovako nešto nisam video u jednom videu, pa sam zato i želeo da ga snimim, ali opet imam mnogo dobrih youtubera koji snimaju kvalitetan sadržaj na ove teme. Preporučio bi Jeff Nippard, on je odličan lik ovako za treninge i često priča o ishrani. Stavit ću isto i njegov link u opisu. Ovo će biti dobar klip.